Ja ću pokušati da napravim retrospektivu na vašu molbu onoliko koliko je znam, jer je taj projekat malo duže od mog angažovanja ovde u lokalnoj samoupravi. Dakle, sve je počelo time što je kuća Bele mačke u onom autentičnom stanju krenula da se urušava još pre 10 godina. Znači, sukcesivno, i nakon toga smo mi u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša uklanjali deo po deo, koliko se ja sećam, i onda je naravno se prirodno nametnula potreba da se uradi projekat restauracije te kuće, kako je i direktor sam u izjavi vašim medijima rekao da se vrati u pređašnje stanje. Nekako je kroz javnost, čini mi se, naravno mi smo tu angažovali njih kao projektante, jer smo smatrali da su oni i stvarno, i mesno, i funkcionalno nadležni za takvu vrstu posla, i iz tog razloga ušli u njima u taj odnos saradnje, dobili projekat, dobili predmeri predračun radova, to su ozbiljne cifre, to će ići do milion eura. Međutim, u javnosti je nekako nesrećno, ne znam čijom krivicom, sigurno dobrom namerom, došlo se i do toga da to bude muzej čilimarstva. Jednostavno, to su tri objekta, to je kuća Bele mačke, autentična kuća, jedna od najstarijih i najstarija u Pirotu, koja bi trebala da izgleda autentično kako izgledala, a ne da dobije im funkciju muzeja čilimarstva, jer su to tri objekta koje su male površine, male zapremine i jednostavno izložbeni prostor za ćilime, onoliko ćilima koliko mi imamo, jednostavno nije dovoljan. No, verovatno se mislilo na neku malu, stalnu postavku koja bi tamo bila, ali nikako ne bismo mogli niti smeli da to nazovemo muzejem ćilimarstva, jer jednostavno ta kuća nije bila samo to. Moram da demantujem jučerašnju izjavu vašeg kolege, vlasnika medija, dakle nisam ja rekao da ćemo mi izmestiti kuću Bele mačke i to biti muzej čilimarstva na Kaleu, već sam govorio o mogućnosti i idejama gde treba da se obratimo imaocima javnih ovlašćenja, da vidimo da li je moguće da tu kuću izmestimo i da ona ima status spomenika kulture na drugo mesto, tamo gde su nam i drugi spomenici kulture, i da povežemo jedan prostor, neku funkcionalnu celinu koja će svedočiti o našoj istoriji kroz razna razdoblja. To je dakle bila samo ideja koja treba da se provi da li je moguće. Umeđu vremenu smo došli do informacije, juče je direktor izjavio da Zavod nije nadležan za tu vrstu odluke, nego samo Ministarstvo kulture, da se to radi u izuzetnim slučajevima, i nama je to jasno. Ja lično dolazim, opet se ograđujem na moju ličnu ideju, da trebamo da malo učinimo taj proces, nekako da uključimo i ljude koji žive u tom naselju, jer i sami znate, tu u tom naselju su ulice veoma uske, jednostavno neuslovno je da turistički autobusi tamo ni prođu, a kamoli pa da se parkiraju, okreću i tako dalje, a sa druge strane želimo da pitamo ljude u tom naselju šta im je to preko potrebno. Znači, i mi smo stavili privremeno neki mali mobilijar, ogradili spomenik kulture, odnosno ostatke spomenika kulture, kako ne bi došlo do urušavanja, do eventualnog povređivanja prolaznika, dece i tako dalje. Međutim, mi već u decembru ili januaru imamo dopis od komšije, znači susednog placa, gde on priča nama da je njegov objekat ugrožen zato što su neki zidovi skloni padu, odnosno već se ruše. Juče je direktor rekao da je to stvar građevinske inspekcije i meni je to apsolutno jasno. Mi ćemo na osnovu zahteva fizičkih lica, vlasnika susednih objekata i parcela, na osnovu naše procene, odnosno procena odeljenja za urbanizam, videti da što pre učinimo to mesto bezbednim, pošto i sam direktor rekao, sada kada projekat postoji, ti zidovi, ti ostaci mogu da se uklone kako bi bezbednost bila na potrebnom nivou. Naravno, mi smo umeđu vremenu tu oblast okosili, bukvalno je bilo neuslovno. I ono što sada sledi po meni jeste da pre svega građevinska inspekcija vrši svoj posao, kasnije da se pitaju građani tog dela naselja u Tijabari šta oni misle o tome, da imamo jedan participativan odnos prema svemu. I da vidimo šta činiti dalje.
kao što i sami znate, mi imamo prioritete koje smo zacrtali još prošle godine, a to je izgradnja hitne pomoći, da selimo ove ili sledeće godine autobusku stanicu, dogradnje bazena sa mobilijarima, još puno putnih pravaca i ostalog. Nisam baš siguran da 1.000.000 eura možemo pronaći u ovogodišnjem ili sledeće godine u budžetu kako bi se taj projekat realizovao, ali Bože moj, znači naše je da platimo, odnosno platili smo građevinski projekat, građevinska dozvola je tu, ukoliko šira javnost misli da tu treba da bude ta vrsta spomenika kulture, da, takođe moramo da razmišljamo o muzeju ćilimarstva, ali ne u tim objektima, jer nisu uslovni za to, pa vidjet ćemo, ali da je neko tvrdio da nešto neće biti tu, nego će biti iseljeno sa nekim imperativnim tonom, to se nije desilo. Razmatrali smo ideje i dalje ih razmatramo uslove, pa ono šta kažu imaoci javnih ovlašćenja, da vidimo da li uslovi postoje, šta kažu građani takođe, tako ćemo i da postupamo. Ono što je za sada najvažnije jeste da to bude bezbedno za prolaznike i mislim da će građevinska inspekcija imati svoju zadnju reč što se tiče ovoga što je trenutno na terenu.